Tizet nézzünk. Engedjék még, hogy a mai szubjektívben bemutassuk Branko Vácit, ismert szabadka üzletembért és vállalkozót, akivel szerbből folytatjuk a mai műsort. Dobrán, dobrodošli. Dobrán, jer volio snašli. Gospodine Vaci, malo ćemo popričati o vašoj karijeri i o vašem biznisu. Da li možemo krenuti od toga kako ste vi zapravo postali preduzetnik? Šta vas je nadahnulo? To je bilo prije dobrih 25 godina, ili tako? Pa evo sad da kažem za koji dan, znači za 13. maja 90. godine smo prvi račun izdali, tako da je to bilo tačno pre 24 godine. Sljedeće godine, ako Bog da, slavimo 25 godina postojanje firme Bane u Subotici. A inspiraciju smo našli u tim vremenima kada su svi krenuli neke privatne biznise, vreme Ante Markovića i tako da smo mi tada osnovali našu prvu, da kažem i odakle sad kreće ova firma, a to se zvala Drvara Bane. U Malom Bajmoku smo je osnovali 1990. godine. Čime ste se vi bavili prije, kako ste te veštine naučili? To sigurno nije bio lak korak prijeći iz jedne sfere u ovu drugu koja je tada bila potpuno nova. Da, ja sam radio u tom vremenu u štampari Birografika, a ovo sve sam naučio od mojih ujaka. Moji ujaci, znači braća, rođena braća sa mamine strane, su svi bili trgovci. Ja sam kao mali jako volio da budem pored njih i da slušam kako oni rade i tako da mi je to uvijek bilo nekako u krvi, porodično. I tada smo, razmišljajući te 89. i sećam se kao danas kada smo se vratili jednom sa Palića, ustanovili smo da ima jako puno prodavnica mešovite robe, da bi dobro bilo pošto niko još nije otvorio stovarište građevinskog materijala. I onda smo od supruge je rođeni brat Jozo i ja odlučili da mi otvorimo, on će biti meni prevoznik, a ja ću otvoriti stovarište građevinskog materijala. I tako je to krenulo. To je bio dakle porodični biznis i ostao je porodični biznis? Da, ostao je porodični biznis, tim što sam ja u dva navrata napuštao firmu. Jednom sam bio ortak, no od 93. do 94. znači te dve godine, 93. i 94. I drugi put od 2002. do 2011. kada sam bio direktor slovenačkog preduzeća Kolpe ovdje za Srbiju i Crnu Goru. Tako da ste vi zapravo sa trgovine prešli na neki način i na međunarodnu trgovinu, a i na proizvodnju u jednom segmentu. Da, to se desilo te kada smo završili taj, da kažem, ortakluk. Onda sam, kad sam se vratio nazad u firmu, onda je na inicijativu moje supruge Nevenke, koja je insistirala da se počne neka proizvodnja, bilo kako, samo da se počne neka proizvodnja. I onda smo imali nekog prijatelja u kući koji je izbegao iz Bosne. I onda nam je on savjetovao da počnemo sa drvenim WC daskama, jer to niko ne proizvodi i to se uvek tražilo. Pošto je u bivšoj Jugoslaviji Lignošper iz Bosanskog Novog radio te drvene WC daske, onda nam je on predložio da, pošto niko ne radi te drvene WC daske, mi to pokrenemo, tu proizvodnju. To, kad gledam sa ove distance, to je bio sizov posao, mislim, zaista, zaista jako teško, jer tada je tek počimao Medijapan, počeli su poluretani, farbe, niko nije znao, nije bilo interneta, nije se znalo kako se to da se nađe, neke stvari, šarke, i zaista, zaista, to je bilo jako, jako teško, ali se to na kraju isplatilo. Posle 7 godina, zahvaljujući tom početnom biznisu proizvodnje, mi smo postali strateški partneri slovenačke Kolpe, smo poznavali kompletan teren Crne Gore i Srbije. I evo, od ove godine smo opet pokrenuli proizvodnju drvenih WC dasaka, zato što sada radimo za špansku grupu Roka, koja je kupila Inkjer Hrvatski u Zaprešiću i sada od pre možda 2 meseca njih snabdujemo sa drvenim WC daskama. Tako da smo krenuli opet da ih proizvodimo masovno. A koje to godine je bilo kad ste krenuli sa tim programom? Pa 95. smo počeli proizvodnju, znači sa drvenim WC daskama, a onda smo krenuli sa ormarićima, pa sa sobnim vratima i to smo tako krenuli iz jedne graže naše koja je imala 3x3, možda ili 4x4 metra
I krenuli smo tako, neki su nam radili uslužno neke stvari, mi smo tu onda povećavali te proizvodne kapacitete, pa smo gradili jednu halu, pa drugu, pa treću, pa četvrtu. S tim što sve to sada ovako kad gledate danas imamo na primjer oko 900 kvadrata hale. I sve to bilo postepeno, znači i te 2000-te smo na primjer dobili prvu nagradu za dizajn kupatilskog nameštaja. Isto smo i prošle godine dobili za naš kupatilski nameštaj Milano prvu nagradu na sajmu građevine u Beogradu. Koliko ljudi trenutno zapošljavate u samoj proizvodnji, a koliko ukupno u firmi i u svim podružnicama? Pa ovako, pošto mi imamo, naša firma se deli na dva dela, to je znači imamo proizvodnju vlastitu, imamo i trgovinu, imamo svoje salone u Novom Sadu, Beogradu i Subotici. Proizvodnja nam je ovdje u Malom Bajmoku, znači imamo negde oko 22-23 u proizvodnji i imamo negde oko 15, da kažem, u trgovinama i u knjigovodstvu, u komercijali i tako. Vi sigurno pratite ove najnovije dešavanja, ove mere koje vlada najavljuje za pospješivanje preduzetništva. Da li ste tu optimista da se konačno neko počne ozbiljnije baviti preduzetnicima? Pa jesam. Ja sam jako veliki optimista uvijek bio. Znači, kad je bilo teško, rekao sam da nikad se ne zna zašto je to danas teško, će sigurno biti bolje. Mislim, sad jednim upornim radom možete da dostignete neke ciljeve. Međutim, evo sad, stvarno ste me dotakli u jednu temu koju juče sa mnogo korčine sam morao da progutam jednu pirulu. Zato što je, na primjer, izašao zakon nekih koji stvarno nismo ni znali. I pošto imamo svetleću reklamu na našem lokalu, došla je komunalna policija i tražila da li imamo rešenje od grada da to kao svetleća reklama. Rekli smo pa nemamo gde to da tražimo. Kaže, to treba da imate, pošto nemate, onda vam je 50.000 kazna za firmu, 10.000 za direktora. I to ako platite u roku 8 dana, onda imate 50% popusta. Znači, ako je to neka pospešivanje privrede i malog preduzetništva, onda je to bez nekog obrazloženja da kaže, ali dobro, ako to želite da imate, skinute, ako ne želite da plaćate više ili morate da pribavite dozvolu, ako ne želite, onda molim vas, izvolite, skinite u roku 3 dana, 8 dana, 24 sata. Mislim, ne jasno, to ja to nisam, juče mi je bio jako, jako težak dan zbog toga, mislim da ovo ne vodi dobro ničemu. Pa, koliko sam upoznat, firmarina se svakako i ne naplaćuje, mislim i do sad se naplaćivala, ne? Firmarina je nešto drugo, mislim to sve plaćamo, znači te komunalne, ali sad za isticanje, znači samo svetleća reklama, znači zato što imamo svetleću reklamu i zato što smo DOO, kazna je 50.000. Dozvolite da se vratimo na malu prošlost, da setimo malo i nekih pozitivnih stvari. Vi ste biznis pokrenuli vrijeme Ante Markovića, onda se jednostavno imalo para, što se kaže, ljudi su bili zadovoljni. I u tim vremenima se više zarađivalo u privredi nego u administraciji. Onda su ljudi bežali, nisu htjeli da rade u javnim preduzećima i državnim institucijama. To ljudi danas možda ne bi ni poverovali mlađe generacije. Pa, mnoge danas mlađe generacije to ne mogu mnoge stvari da shvate, ne samo to da se nekada više zarađivalo u proizvodnim firmama i da, znači, ja sam uvijek sanjao o tome. Moj idol i kad sam krenuo ovaj privatni biznis je bilo da napravi takvu firmu kao, na primjer, Zadarski SAS. Negde u 85. godini sam čitao o toj firmi koja je takve plate imala, spremašta imala takvu platu kao generalni direktor Ineksa i Geneksa u Beogradu. A to su bile dve firme koje su izvozile. Znači, njima je spremašta takvu platu imala. I tamo se čekalo godinama da nekako dođeš na red da bi se zaposlio u tom Zadarskom SAS-u. I ja stvarno više ne znam o toj firmi šta se desilo. Jednom sam pitao moje prijatelje šta je bilo. Sa tom firmom rekli su da, nažalost, firma je bila u pogrešnom vremenu i pogrešni ljudi u pogrešnom vremenu. Znači, tako su dobro radili, ali to nije bilo vreme baš za te stvari. A danas je, nažalost, svi beže da rade u gradskim, da li državnim firmama, mislim, ili u gradskoj kući, ili u opštinama, ne sad, u našoj gradskoj kući.
da li po bibliotekama, tako da tamo je više isplativije nego raditi ovde u firmi. Ja bih hteo, ako mi dozvolite, da tu razjasnimo neke mitove što se tiče preduzetnika. Ljudi koji nisu radili u privredi, znate, ono, kad čuju preduzetnik, oni to tako zamišljaju kao da su to neki zločinci koji neće ljudima da daju velike plate, kao da to nešto idu pa kradu ili tako nešto, a velika većina tih ljudi kad bi pitali da li oni znaju koliki je porez, koliko se daje državi, da vi praktično za jednu platu 20.000 morate prvo državi da platite 15.000 dinara poreza, kad bi im se reklo da za recimo neki vaš namještaj koji košta 10.000, 2.000 odmah ide državi, znači da, putem PDV-a, oni o tom nemaju pojma. Kako se vi odnosite prema tim predrasudama? Pa znate kako, ja sam, hvala drago Bogu, na nekom izmaku karijere, ali moja ćerka ili moja deca, pošto imam troje dece, će, nadam se, nastaviti. Pa mislim da je tu sve naopako postavljeno. Znači, vi danas kad otvorite televiziju ili otvorite neki časopis ili novine, tamo će samo po privatnicima, kako privatnik ovo, kako privatnik ovo, kako ovo, kako i mi smo označeni kao jedni neki zločinci. Ja nisam tako koncipirao firmu i danas kada ljudi žele, pitaju, ja i sad pozivam gledalce, ako želi neko da bude komercijalista, da bude da radi, ja mu nudim platu, nek samo napiše koliko želi. Znači, svi oni koji, samo ne kaže koliko želi da ima platu. Da li želi da ima 200 eura ili 1000 ili 5000 eura. Sve zavisi od toga, ćemo ja reći plan, koliko ima ćemo biti plan. Znači, ako želi da ima 1000 eura, ja ćemo reći, dobro, ok, napravi 50.000 eura prodaj na tržištu, u inostranstvo, ili u Srbiji, ili u Subotici, donesi mi posao za 50.000 ili procentualno, sad pričamo abstraktno, razumete. Znači, a ne, samo ja želim da imam platu 1000 eura, koliko se naprije, pa ništa. Ja takvih komercijalista imam i po Beogradu sam imao i ovde, koji nikada dođe kraj meseca, podvučete crtu koliko si napravio, nula. Pa zašto ni? Pa znate ovo, ono, pa napravio si mi trošak, napravio si ovo, napravio sam ti platu, imaš trošak 1000 eura. Da li si dao neki posao firme? Pa nisam. Pa šta od ti očekuješ? Koliko ti očekuješ platu? Znači, Moja vizija naše firme, Bane, koja je, evo, kažem, 25 godina, koja ni za ovih 25 godina nije bila ni jedan dan u blokadi, koja je plivala inflacije, ratove, bombardovanja, moja vizija je da moji zaposleni imaju jako, jako dobre plate. Ja se radujem kada dođe prvi, kada sam isplatio, završio mesec, isplatio mart, znači sad isplaćujemo april, i da mogu da oni od te plate koliko toliko žive. I volim što sve više i više kola vidim ispred na svom parkingu, da mi što manje i manje ljudi dolaze biciklama na posao. Koliko je meni poznato, vi ste srcem išli i u brojnim drugim prilikama. Kad je besneo rat, vi ste se trudili da negujete poslovne veze, odlazili ste, dovozili ste materijale koji su tu bili deficitani čak i u vreme sankcija, da, i pokušavali ste da spajate, znači trgovina spaja ljude, je li tako? Da, da. Pa to je, evo, i danas kada sam bio u poseti poslovnim prijateljem u Osijeku, smo se setili ti vremena. Tako da mislim da nikad ne treba zatvarati za sebe vrat, mislim vrata da se zatvaraju, nego treba ostaviti uvek oškrenute da se uvek možeš vratiti i treba činiti dobra dela. Tako da ja to i sada radim i pokušavam da spajam, i kada sam postao direktor Kolpe za Srbiju i Crnu Goru, ja prvo što sam odradio, povezao sam jedan pun autobus privrednika za Sloveniju. To je isto bilo, trebalo je prvo hrvatske vize nabaviti, što je bilo nezamislivo, jer konzulat ovde nije dozvoljavao da se naprave, da mi ovde napravimo vize za sve te ljude, nego se trebalo ići u Beograd, pa smo i to uspeli da uradimo, pa onda slovenačke vize, pa taj predrasud kad sam ljude zvao, pa verujte, to je tada bilo strašno. Oni su se tresli kako će mi kroz Hrvatsku, tu nas odmah čekaju, sigurno nas poubijaju, samo mi pređemo, oni, mi smo sve gotovi. I onda desio se tamo posle jedno 2-3 godine jedan incident oko Slavonskog Broda, to nikad neću zaboraviti. I našom greškom, zato što smo dozvolili da se isprovociramo, ali znam da su tada novinari svi odmah, da ćete prekinuti saradnju i sa Hrvatskom i sa Slovenijom. Pa rekao, ljudi, pišite nešto lepo, rekao, ovo je bio incident koji se svako može desiti u svakom gradu, nema to veze, to su navijači bili Dinama, koji su jedva čekali da naprave neku, a mi smo išli na ručak u Slavonski Brod, tako da, gde su nas ljudi dočekali, mislim, zaista bilo predivno. A koliko je meni poznato i koliko je javnosti poznato, vi baš niste plovili političkim vodama, ako se ne varam? Ne, nisam nikada, i to mi možda
možda bi danas ta naša firma bila možda i veća, možda i uspešnija, možda ne bi ni postojala, mislim, sad nikad ne znam šta bi se desilo. Ali gledao sam se toga, maknem, sećam se jako dobro, 90. i neke 8. 9. Trebali smo da radimo jedan posao, jedne banje opremanje i bio sam kod tadašnjeg nekog, ne znam se već više nikojeg ministra, koji mi je ponudio da mi to radimo, da treba će za stranku volko, za onogo nolko, ovo ono, i eto da mi tu uđemo tu neku priču. I onda sam ja to jedno dva dana mudro u glavi šta da radim i onda sam rekao, ima jedna stara izreka, baba bi dala dinar da uđe u kolo 10 da iziđe. I onda sam od tada rekao, nikad neću da se priklenjam nikom, idemo na neke tendere i ako dobijemo posao, dobili smo. Čisto obraza, ne može niko da mi kaže zbog ovog ili zbog onoga. I evo, zaista, kada pogledate našu referens listu koju imamo u našem katalogu i na našem sajtu... Na čega se najviše ponosi, na osvajanje kojih tendera? Vi ste opremali jako veliki broj firmi širom Srbije. Pa vidite, ja sam najponosniji sigurno u Beogradu na Telenoru prodavnicu u Knez Mihajlovoj ulici, kada smo radili te 2005. godine 60 metara pulta bez jednog sastava. A to je delo Subotičana, da kažem, arhitekte gospodina Jurića sa Hajdukova i naše firme. On je bio dizajner, mi smo izvodili te radove, možete zamisliti 60 metara pulta kad nemate nigde ni početka ni kraja za Norvežane, gde su bili penali za neizvršene radove, 1000 eura dnevno smo trebali da platimo ako ne završimo, znači svaki dan 1000 eura. I mi smo to uspeli da završimo i danas kada pogledate, odete u Kolpu koja proizvodi taj materijal, sve su njihovi proizvodi na zidovima, jedino imaju naš proizvod, znači jedino iz celog sveta imaju našu sliku Telenora gde je put 60 metara. Moram ovom prilikom, već kad ste počeli, da kažem da smo radili prvu Fiatovu poslovnicu u Beogradu kada je došao Fiat u Srbiju. Zatim radili smo hotel Oltrant u Cinju, hotel Splendid u Bečićima. Zatim sve MTS-ove i VIP-ove poslovnice po celoj Srbiji. Onda spomenio bi tu još i ovde kafić Bulevar u Subotici, na koji sam jako, jako ponosan. Zato što je bio to prvi kafić, ajde opet ću spomenuti tu reč bivše Jugoslavija, koji je napravljen tako u tom lumino efektu, znači niko to nije uradio, to je prvi put u Subotici urađeno. I direktori Kolpe su odmah došli u Subotici da vide kako to funkcioniše, kako to izgleda. Tako da, eto, ima tu bolnice, nažalost, eto, našu subotičku bolnicu nisam radio, ali sam zato doradio klinički centar u Novom Sadu, dečiji klinički centar isto u Novom Sadu, klinički centar u Beogradu, ali eto, našu subotičku nisam radio. Pa na kraju bih vas još samo pitao šta planirate u sledećih 25 godina. A to ćete morati moju ćerku da pitate. Pošto sam je obećao da će za 25 godina dobiti ključeve da vodi firmu u sledećih 25 godina. Znači na mladima sve to ostaje? Pa ja se nadam da malo šale nikad nije na odmet, ali hoću da kažem da planiram da postanemo vodeća firma u proizvodnji kupateljskog nameštaja u Srbiji. I to modernog. Znači to sam sada, zahvaljujući ovom sajmu, mi je taj cilj sigurno ostvariv. Znači, ovaj sajam građevine koji je sada bio u Beogradu, zaista je oduševljenje bilo svih trgovaca, bilo jako puno i svi su oduševljeni sa našim dizajnom, kvalitetom i sada prestaje jedna velika borba da kapacitete prilagodimo, da nađemo nove ljude, da zaista nam sad prestaje jedna velika, velika borba i mislim da ćemo uspeti. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vam što ste me zvali. Ti sad ne zinka, diktator, to moj subjektiv. Remili mi je da stite kvalink. Da morate tuk tova brejša panon te i vi me lete.